Ćao ljudi, dobrodošli. 27. epizoda podcasta, oduzmite na mikrofon i ponovo sa vama, naravno, Luka i Nemanja. Ćao Luka. Ćao Nemanja. Luka, imamo lepe veste odmah na početku, da krenemo od toga. Da. Prošli smo humanitarni tiket, imali smo to sreće, da li nam je gost donio sreću, ne znam, ali u svakom slučaju uspeli smo i sad smo Boga mi zaređali, onako, u poslednjih koliko, pet, četiri smo prošli, tako, tako je, tako da. Je. U svakom slučaju, dakle, 70.000 dinara, ljudi iz Betolea, naravno donirat će Pavlu Vlajiću, čini mi se, sad sam imao da loše zapisao. U svakom slučaju, njemu možete pomoći ukoliko ukucate broj, broj 1668 i pošaljete na 3030. Tako da, eto, njega smo odabrali da, da doniramo ovaj novac sa humanitarnog tiketa. Naravno, ponovo ćemo odigrati humanitarni tiket i u ovoj epizodi i naravno ukoliko prođemo donirati novac. Tako, tako da, hvala ekipici iz Betolea. Na tome, šta ima Luka, kako si ovako? Ne, gledamo ovo evropsko prvenstvo, je, samo nerviram se. Samo neke brestekiracije oko toga evropskog prvenstva. Da, bre, ne mogu da podnesem što su Englezi prošli. Nikako iznenađenje neko da se, da se uhvati. Da, što su Portugalci prošli. Nijedini drugi nisu toliko, nisu ništa manje od ovih drugih zaslužili da, da prođu. Ali dobro, izvini, ali Slovenci definitivno nisu zaslužili da prođu, posle onakvog promašaja prvo Šeška, ono, pred kraj, plus tri promašana penala, ne promašana, tri odbranjena penala, ali nisu to čak, najde da se ne lažemo, nisu to sad nešto vrhunski izvedeni penali, pre svega bili. Tako je, loši penali. Loši penali, tako da nisu zaslužili. Da, nisu, mada, ne mogu. Englezi su mi jako razočarali igrom opet. Bellingham ih spasava. Tako je. Ne znam šta je bilo, ko je prvi dao gol za Englesku? Kako misliš ko je prvi dao gol? Pa on je dao, on je izjednačujući gol dao i posle dao Kane za 2-1. Ako misliš bravo, na to. Bravo, da, Kane za 2-1, bravo. I ništa, ne znam, idu na Švajcarce, Englezi, a ovi idu na koga beš? Ko? Portugalci. Portugalci idu na Francuze. I to će biti repriza finale iz 2016. godine, ponovo Mbappe protiv Ronalda, protiv svog idola. 8 godina kasnije. 8 godina kasnije, da, ali ni Francuzi nisu ništa spektakularno pokazali. Jedva protiv Belgije, 1-0. I generalno, ali zapravo to je bio auto, ovaj, auto gol. Francuzi nisu postigli ni jedan jedini gol. Prošli su četiri finale Evropskog prvenstva, nisu postigli ni jedan gol iz igre. Prošli su sa dva autogola i sa jednim penalom. Tako da to je ono potpuno jedna bizarnost i ja mislim da se to nikada nije desilo tako nešto. Mnogo stvari se nikad nije desilo do sad u Evropskom, to je između ostalog i ova tri odbranjena penala. Tako je. I košta prvi golman koji je odbranio tri penala na nekom takmičenju. Da, mislim da je Cristiano prvi sa šest evropskih. Tako je. Ili šest evropskih svetskih, ali prvi je. Pa onda ima ono Srbija, on negativni rekord i tako dalje, ali sve u svemu to. E, imamo i pozitivan rekord, prvi gol posle 24 godine, tako? Da, tako je. Imamo prvi gol posle 24 godine koji smo i dali i primili. Da. A kako ti se čini, šta misliš, ko sad ima najveće šanse da uzme titulu? Meni se sad igra ovaj derbi koji se igra u četvrtfinalu, meni je to nekako finale pre finala Španija-Nemačka. Da, tako je. Španci imaju najveće šanse. Da. Pa poslednjih Nemci. Da, Španci su primili prvi gol sad baš u osmini finala protiv Gruzije. Ali zato... Ali su ih onda da počistili. Nemci takođe su dali najviše golova od svih selekcija. I deluje zaista dobro. Moćo, pritom igraju na svom terenu. Musiala je vrlo onako raspoložen. Da, to je finale, baš pre finala. Bojim se da će Nemci da dobiju hladan tuš. Španci igraju sjajno. Španci igraju... Mlada ekipa, ali nekako su dobri, da. Oni su zapravo bili dobri na svetskom, kad vratim malo film u Kataru, bili su jako dobri, ali su imali tu nesreću, od koga su oni ispali u četvrtfinalu, čini mi se, sad sam zaboravio, ali svejedno igrali su, dobar fudbal su igrali. Tako da, nemam pojma, mislim da mogu Španci da osvoje sada titulu. Kako se čini Švajcarci, izbacili Italijane? Jako. Ozbiljni. Kogod ih ne voleo i kogod voleo Italijane, Italijani su baš loši. Ne znam, onaj potez da počne El Sharavi, to je to je takav autogol za Italiju. Ništa nije uradio.
posle ko je ušao umesto njega, da mu ja se setim, potisnuo sam, ali Švajcarci su ih baš pojeli na terenu, ništa se nije moglo tu uraditi, stvarno. Tako je. Zanimljivo će bude. I za reprezentacije koje zaslužuju stvarno su tu, ajde da kažemo kog god, opet Englezi i Francuzi i ovi treći Portugalci. Mm. Ali je bilo zanimljivo, recimo, posle utakmice Francuska-Belgija, De Bruyne imao jedan okršaj sa novinarom na konferenciji. Da. Ove ga je pitao kao kako sada osjećaš, pošto je ta čuvena zlatna belgijska reprezentacija o kojoj se govori već 10 godina, nije ponovo je podbacila na velikom takmičenju. On je rekao kao, ko kaže da smo mi zlatna generacija? Kao ti kažeš, pa dobro, kao reci mi, jel misliš onda da Englezi, Španci, ne znam, Nemci, Francuzi nisu zlatna generacija? I onda se okrenuo i onako je promrnđao je kao glupane novinaru, da. Na što je ovaj posle to čuo naravno i onda mu je odgovorio i rekao je novinar kao... Pegavi. Pa da, da. Ne, rekao je da je De Bruyne razmaženo derište i da svi ti koji je ovaj nabrojao, Francuzi, Nemci, Španci, bla, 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 da su oni zapravo i osvajali i igrali finala na velikim takmičanjima što Belgijanci nisu. Pa, tako da, da, definitivno činjenica. On je delovao kao da mu se ne igra uopšte, evropsko, De Bruyne. Ne znam. Baš je delovao mlitavo, sporo. Žali Bože što sam ga uzeo u fantaziji. Mnogi ljudi koji su ga uzeli u fantaziji ekipu nisu se mnogo proslavili. Stvarno. Da. Samo je, mislim, čini mi se jedna asistencija, ali tako. Duše imao i gol. Uh-huh. Ali vidiš igrači Manchester City-a, ko je tu sve, Doku, De Bruyne, Rodri. Foden, da. Nema ih. Da, Rodri se džapra, ne, u stvari, Foden je čak i otišao... Bio, rodilo mu se dete, pa se vratio. Aha, vratio se, dobro. Da, ali nema ih, oni očigledno ne funkcionišu u ovim različitim sistemima. Ma, mislim, kod Southgate-a je teško funkcionisati, baš, on je baš uništitelj. Pa baš je rekao, Wayne Rooney imao jednu zanimljivu izjavu, rekao je, i mi smo imali ono super futbalere svoje vremeno, tipa, ne znam, koji je igrao Beckham, Rooney, Rio Ferdinand, itd. U ekipi, ali nismo imali Guardiolu da od nas napravi nešto. Tako da, eto, ali da, definitivno su loši Englezi. U prilog tome imam jednu priču da ti ispričam istinitu. Naime, fudbaleri Engleske su posetili jedno sirotište u Nemačkoj. Lepo. Kada su bili, da. I sad imam jednu izjavu povodom toga. Kaže, bilo je jako srceparajuće gledati ta njihova tužna, uplašena lica bez imalo nade, rekao je 6-godišnji Heinrich. Da, to je bio vic. Nemaš pištoljku, jebik. Nemanja bacio pištoljku pre emisije. Znajući šta će izgovoriti. Dobar ako... Ali Luka, sjajno. Jako lepo. Lep guess. Dobro. Ele, šta je meni još bilo zanimljivo, da još malo oko evropskog. Aha. Rade Bogdanović je dalje briljira sa svojim izjavama na RTS-u, komentarisao je sada botoksirane jagodice Cristiana Ronalda i rekao je da mu one smetaju u vazdušnim duelima i u toj skok igri. Verovatno, ne znam da li taj botoks nešto vuče na dole ili kako već to funkcioniše. Onda rekao da je izgubio sat i po vremena gledajući Francusku i Belgiju. Dobro, to smo svi. To smo svi izgubili. Izjave koje komentarišu izgled nečiji, mi se ne sviđaju od nekoga ko treba komentariše fudbal. A poreklo kada komentarišu, na primjer, za Jana Oblaka rekao je da je on Srbin, da mu je majka Srpkinja, da se rodio na Božić i da će biti srpski zet. Hvala Bogu, tako da nema šta. I isprozivao Josipa Iličića, koji je ušao za Sloveniju, rekao je da ne može selektor Slovenije da uvodi igrača koji ima psihičke probleme. A zapravo bila je ta priča da Iličić ima te psihičke probleme jer je navodno uhvatio ženu u prevari sa drugim muškarcem, jel? Pa je kao ono, dosta i osustavao zbog toga. Tako da baš onako malo oštarno. Da li je oštarno na jeziku ili je sad već što je rekao Stojković populista i voli da priča tako nešto? Stojković, mislim na Vladimira Stojkovića, koji je gostio na jednoj drugoj televiziji, da. I rekao je da je populista. Rekao je da je Rade Bogdanović populista i da sad namjerno... Mislim, on je to rekao nakon to njegove izjave da igrači u Saudijskoj Arabiji ono totalno tonu i da tamo da ne mogu da isprate ove evropske igrače, pa je sad dobro Stojković koji isto igra sada u Saudijskoj je hteo da malo to odbrani.
ali i rekao je da Bogdanović bukvalno priča ono što ljudi žele da čuju i da sad ono kao već malo hvata taj... Mm-hmm. Pa on vidi da mu se neko u studiju nasmeje od ovo četvoro i je, to je ko čiča nas na ono slavi, brate, da, neki, da. I onda vidi da mu se neko smeje i onda nema stajanja, razumeš, ali ovaj, Rade Bogdanović nešto valjda protiv kladionica, a ne. A ne, pozvali bismo ga mi ovde, pozivamo ga... Pa mi smo ga zvali, ali nije hteo, rekao je čovjek da ne želi previše se ističe, da je previše u medijima, da ne želi previše se ističe ovaj, i da nije prosto za kladionice i to, ovaj, tako da... Da. Komentarisanje izgleda stvarno, to ne može da radi neko ko je došao da komentariše fudbal, da komentariše to, to može neko ko ima ovako podcast pa da lupeta ako mi... Ali da on komentariše izgled Cristiano Ronaldo, njegove jagodice i tako to. E, a na šta mi je sad sam setio, voditelj te emisije u kojoj je Bogdanović stalno, taj Stefan Bendić je onako usplahireno reagovao kada je Bogdanović spomenuo reč seks. Da. I zbog čega je strašno reći reč seks na RTS-u? Da, ne znam, to je tom voditelju bilo vulgarno. Tu sam jedino na strani Radeta Bogdanovića, jer voditelj... Bukvalno je odreagovao kao da je, ne znam, opsovao da. Ono, ne znam ni ja kako. Da, da, da. Čovjek je samo uporedio ovaj... Kako možda se, možda se... U futbolu je kao i u seksu. Tako je, moraš biti ono uvek... Da, Luka. Moraš biti ovaj, izdržljiv i stalno se dokazivati. Pa se možda ovaj kolega nije prepoznao možda u toj izjavi. Kolega... Idemo dalje. Idemo dalje. Denver je zainteresovan za Vasu Micića, to je Jokić pogurao 100%. I nadam se da će Micić u Denver, to bi bilo super. I još jednu vest koju imam je to da je Cody Miller-McIntyre valjda više potpisao za Zvezdu. Konačno, da, da, ta saga je predugo traje. I da su svi ovi valjda potpisali za Partizan, Bonga, ovi bre, kako se zovu, Keb. Mnogo ih je. Mnogo tih tamo putih ima. Marinković je zvaničan, Lakić, Bonga, Tyreek Jones i tako dalje. Znači, samo da ih ozvaniče, da ih ne ozvaničavaju Partizanove neke stranice na Instagramu i Twitteri, nego da ih ozvaniče klub, jer je sramotno pre tebe i portali, i Twitteri, i Instagrami objavljuju da neko dolazi. To je baš sramotno za klub. Kao i za jedan, tako i za drugi. I da, Partizan pravi totalnu rekonstrukciju, Zvezda drži kostur tima tu sa sobom, a Partizan pravi totalnu rekonstrukciju slično onome što je Zvezda uradila prošle godine. Dakle, ceo tim je skoro raspušten, sad čekamo neke zvanične objave, ali ne znam da li će ih ostati, osim Koprivice možda koji je povređen, pa kao da ne znam. Treba dođe Mario Nakić i tako dalje, ali to je sve dok ne objavi klub, ja ne verujem jer ovo sve... Dobro, pričalo si o Hezonji, ali on je definitivno potpisao sada. Tako je, Hezonja 2029. To je ugovor, to je hashtag, to je to. On je u Madridu. To je to od mene za sport. Ej, imam još neki par kratkih. Nemanja Vidić je inače doneo odluku da napusti Skupštinu Fudbalskog saveza Srbije. Kako kaže, to nema veze sa rezultatima postignutim na Evropskom prvenstvu, već on tu odluku doneo dosta ranije, pre svega zbog toga što delegati te skupštine odbijaju zapravo uopšte da razgovaraju o problemu nameštanja mečeva u Srbiji, zbog koje je UEFA pokretala neke postupke, pet nekih mečeva je ovaj, bilo pod istragom i tako dalje, i Vidić je predložio da se jel, sastanu tim povodom u skupštini, međutim oni su to odbili i on je rekao definitivno da izlazi čak iz Skupštine Fudbalskog saveza. Inače nismo komentarisali onu pobunu takozvanu u našoj reprezentaciji kada su Sergej Mitar Rajković da i Tadić hteli da napuste reprezentaciju, odnosno da ne žele više da igraju dok je Pixi selektor. Rajković je rekao da Rajković je demantovao to, da. Ali isplivali su također informacija da se Vanja Milinković-Savić tukao sa navijačima u jednoj kafani u Augsburgu. Da. Da, on je tamo otišao posle utakmice, čini mi se, sa Slovenijom ili posle one prve utakmice, nije sad ni važno. U svakom slučaju, navijači su ga tamo prepoznali, pa mu je neku dobacio kao šta ćeš ti tu, ide u karantin, ovaj se onda razgovor opadio. Imaju pravo, ja mislim. Imaju apsolutno pravo, ali čak i Pixi to u jednom trenutku pre nego što je sve to krenulo da izlazi, da, on je rekao kao pustite vi nas kako mi loše igramo, pišite kao ovima koji se biju sa navijačima, koji pijanče i tako dalje. I onda je rekao, a to svakako nismo mi. Da. Pa vrlo je shvatio da šta je, mislio da će to zapravo ostati ispod tepiha, ali da, ništa od toga.
Inače, počeo je i Wimbledon, Novak Đoković, eto, iako je operisao meniskus... Igra s koprivom. Igra sa koprivom, samo da se ne ožari nole. Vidjet ćemo... Inače, mi ovo snimamo utorak, Novak upravo, čini mi se, igra ovaj, sa koprivan, tako da nadamo da će Novak da prođe. Inače, Miša Kecmanović je prošao u drugo kolo. Koga? Pobedio je Sumita Nagala iz Indije. Da. Dobro, nije naivno. Tako je. Na putu mu je Sinner, čini mi se, u trećem kolu. On je rekao da to nije problem. To će bude meč, ako dođe do trećeg kola. Biće jako lepo. Inače, dobro igra Miša na travi, nema tu dileme. Šta sam što da kažem? Da, dosta povlačenje, to je ono što mi je bilo zanimljivo, dosta beloruskih i ruskih igrača se povuklo u ponedeljak, prvog dana sa turnira. Naime, i Sabalenka i Azarenka su istog dana odlučile da odustanu, bukvalno nekoliko sati pred meč, i Aleksandrova, šta je uzrok tome? Ruskinja, pa kao neke povrede i iznenadne koje su se desile, ja sam se uplašio da će biti nekog terorističkog akta u Londonu u tom trenutku, pa su imale dojavu beloruskinje i ruskinje. Ali, da, nije se, mislim kako... Pa, očigledno, da. Teško da je slučajno. Ali da, ono, baš, mislim, pogotovo Sabalenka koja je druga na svetu, Azarenka koja je 16. na svetu... Teško da je slučajno. Da, baš je onako, to bilo malo čudno. I to je to, mislim, imam samo još da kažem da je biciklista iz Eritreje Biniam Girmay, pobednik treće etape na Tour de France, i tako je, i naravno, ispisao istoriju kao prvi Afrikanac koji je pobedio na nekoj biciklističkoj etapi. Tvrdim da bi Afrikanci bili prvi i u biciklizmu, da oni imaju pristup biciklima koliko imaju Evropljani i Amerikanci. To je sigurno. Pa tako je. Kao što imaju maratonu, ali to imaju samo pristup podu. Zato što imaju fizičke predispozicije za tako nešto. Tako je, tako je. Tako je. To je to. Idemo dalje. Aktuelnosti, sport i lifestyle. Jude Bellingham je izjavio da on nije dao gol, da bi morali da se vraćaju kući. I slušaju smećarske izjave o tome kako su oni izneverili naciju, odnosno rubbish. I istovremeno je, to je ne istovremeno, ali tog dana je demantovao tvrdnje da je on pokazivao hvatanje za mošnice, za mošnice slovačkoj klupi, nego je on to pokazivao, imao interni neku šalu s drugarima, ali on onako baš ljuto gledao drugare i pokazao im kao... Bellingham definitivno, ako je primer fudbalera, nije primer kako treba fudbaler da se ponaša. Da. Kako da igra je primer, međutim kako da se ponaša baš je očajan. Ali meni šta je tu fascinantno, nije takav utisak od Avul u Realu. Nije uopšte. Nije se tako ponašao. Nije. Pa i pre u Dortmundu kad je igrao, nije uopšte imao tako neke ispade. Sada kao da je, da li zbog neke želje, motivacije, zato što su ono, svi su sad, cela engleska javnost je verovatno ono, tako je. Doživljava ga kao da on nosi ono teret engleske reprezentacije na svojim leđima. I zato sam se iznervirao kad je dao gol. Znao sam da će da se vine još više. I da još više pokaže svoje ružno ponašanje prema drugima, šta god. Baš bez veze. E, a inače u jednom drugom podcastu je naša tenisarka, sad nećemo da ga reklamiramo, šalim se, ali naša tenisarka Nina Stojanović je gostovala i imala onako popriličan broj, pa da kažem, zanimljivih po znacima navode ili kako je već izjava. Dobro. Pre svega dotakla se onog momenta, odnosno olimpijskih igara u Tokiju 2021. godine, okay, kada je igrala sa Novakom u mixed dublu. Stigli su do polufinala, tu su izgubili, onda je trebalo da igraju meč za bronzu, ali je Novak odustao od tog meča zbog iscrpljenosti jer je prethodno izgubio svoj meč u singlu za bronzu. Dobro. I ona je rekla da joj se Novak uopšte nije javio od tada, to je da nisu uopšte pričali na tu temu od tada, da je to nju jako poremetilo, da je uticalo na karijeru, da je ona, da je to bio najlepši moment u njenoj karijeri, a da on nije nju ispoštovao do kraja i da kao nije. Ja sad uzimam kao ono, gledam, mislim, činjenica da ona do svog najlepšeg momenta u karijeri ne bi ni došla da nije bilo Novaka koji je pozvao da igraju taj mix double. I kao, znaš, kao čemu zapravo takve izjave? Mislim, čak i da sve to jeste isto, da Novak se napravi. Mislim, ona je rekla kao, Novak, pratiš i dalje što ja radim, kao pošalji mi poruku kad odigram neki dobar turnir tamo vamo. Ali kao, nismo kao pričali o tome, ali kao verujem da će se taj razgovor jednom desiti. Kao, zaslužujem da se taj razgovor desi jednom. Kao. Nije mi jasno. Isto. Možda traži alibi za lošu formu. Mislim, ona ne postoji na WTA listi od tada. Mislim, generalno. Ali, mislim, jako čudna neka izjava i meni je još simpatičniji nalog na TikToku koji se pojavio baš nakon tog intervjua,
koji je onako maksimalno krenuo da hajpuje Ninu Stojanović, a da omalovažava Novaka Đokovića. U, zanimljivo. Da. I nemam pojma, slučajnost. Bio mi je simpatičan video koji je napravio kako kao odgovara hejterima Nine Stojanović, koji su kao rekli da ona ne bi, ovo što sam upravo ja izgovorio sada, i onda je napravljen video o tome kako je ona ubila Serenu Williams u jednom meču. Inače, Nina Stojanović izgubila taj meč 6-3, 6-0, ali je ubila Serenu Williams winnerima, jer je napravila 5-6 winnera nekih koji su u tom TikTok videu, samo ti winneri njeni, a ona kao dole rezultat se smenjuje, ona kao 2-5, 3-5, 0-5, a ona pogađa kao winner spektakularni, kao razbila je Serenu Williams. Mislim, bez ikakve ono namere, ja sam gledao ceo taj intervju i ona ovako deluje gotivno i cool devojka, ništa loše, ali mislim su te neke izjave bile malo onako bez veze. Pa je čak, recimo, ja sam još nekih par izjava izvukao, recimo pitao je kolega voditelj kao ko ti je najbolji frajer na ATP turu i kao i zašto Berrettini. A ona je rekla kao, šta Berrettini? Kao, jo ne, pa jeste vi videli njegove listove, kako on ima mršave noge, kao on je big no za mene, kao onako, i ona je ispljivala čoveka kao zbog listova, šta god. I pitao je kao za igračice, kao da li imaju nekih uobraženih igračica, i ona je rekla da su sve uobražene. O, čoveč, baš da. Teško. Baš dosta, onako, Nije nešto nije tu dobro, ne znam. Ali pozdrav za Ninu Stojanović. Pozdrav za Ninu Stojanović. Nenad Latović je prema svim objavama na mrežama i prema zvaničnoj objavi fudbalskog kluba Elemir Naftagas trebalo da postane njihov trener. To je inače srpski klub iz Lige Vojvodina, Vojvodina istok je Vojvodina zapad, nebitno sad, uglavnom klub je to objavio na stranici, međutim Latović je oštro reagovao i rekao, ma koji FK Elemir, da li ste i normalni ljudi, pa to je cirkus jedan, kao i tako dalje. I zatim je izjavio, ozbiljio se i rekao je, možemo da pričamo, ako mi klub ponudi 200.000 evra unapred, pa možemo da pričamo. Mislim da oni te pare nemaju, njihov budžet za 10 godina. Kroz celu istoriju, mislim, da nisu zaradili toliko. Samo mi je tu smešno, očigledno, ili ih je neko navukao, zeznuo ih. Misliš, taj klub? Tako je, da je zeznuo neko Elemir, taj klub, i da im rekao, ja stiže Latović, dogovorili smo se. Pa kako je mogo neko da izezne, mislim? Pa da, na primjer, kaže da se predstavi kao njegov agent i tako dalje. Znaš, nešto da je uradio. Pošto ima poznata priča kako, to je poznata internet priča, sad, ajde, ne duži mnogo o tome, ali kako je jedan menadžer bio namagarčen, to je jedan poznati menadžer, bio namagarčen od strane nekoliko twitteraša, odnosno jednog koji ima podršku ostalih, da potpisuje za neki klub sa Bliskog istoka. I ima cijela prepiska gde on na kraju traži tom klubu kao što mi se ne javljate, dogovorili smo se i tako dalje. A zapravo stiže voda, poplava. Da, da, bukvalno bujica kreće ga nama. A zapravo se dopisivao faktički sa čovekom nekim i to je bilo jako smiješno isto. Da. Možda Elemir tako isto. Na samare. Luka, da li ti znaš koja je najlepša reprezentacija na evropskom prvenstvu? Fizički, muški. Fizički, muški. Najlepša? Uh-huh. Ko je to odredio? Softver. Analizirao je lepotu fudbalera na evropskom prvenstvu. Pa. Italija. Ne. Najlepša reprezentacija Srbije! Čestitamo. Bili smo poslednje u igri, ali smo u lepoti prvi, tako da... Opa. Da, 77,9 poena od mogućih 100 smo dobili. Dobro. Drugi su Italijani, treći Turci, četvrti Rumuni, peti Danci. A poslednji? Albanci. Švajcarci, je! Mislim, da, verovatno. Verovatno su Džaka i Šaćiri tu doprinjeli dosta. Inače, analizirani su i fudbaleri pojedinačno. Pa je tako na prvom mjestu Turčin Mert Muldur, koji se smatra najprivlačnijim igračem na turniru. Iza njega slede Poljak Taras Romančuk i vezista Španije Fabian Ruiz, a na četvrtom mjestu je naš Duša. Strahinja Pavlović. Opa! Da. Čudi me. Zanimljivo. Tako da, eto, zanimljiva informacija. Eto, bar u nečemu smo prvi. Idemo dalje, a? To je to što se ne tiče. Idemo dalje na internet riznicu. Tvitovi su. Da li si ti znao, Nemanja? Da. Su Nico Williams i Lamine Yamal 2 godine mlađi od Cristiano Ronaldo, zajedno. Kad se saberu godine Lamina Yamala i Nika Williamsa, 2 godine su mlađi od Ronaldo. Ekstra. Ludilo.
A da li si znao da je LeBron James u vezi sa majkom svog saigrača? Uh-huh. Jer je njegov sin sad igrač Lakers. Top, top, top. I Engleska je na posljednjih 9 utakmica pobedila samo, ako gledamo regularni deo, pobedila je samo Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Hajde da se zapitamo. Da li je to tim koji treba da osvoji evropsko prvenstvo? Pa mislim, ako pobede još preostale 3 utakmice, onda da. Onda da. Idemo dalje. Imamo story time. Ajmo. Evo, ovo ste, ove većine ljudi videla nekada. Brazilski navijač, ajde reći ćemo, čovjek iz Brazila koji se zove Thiago Reč. Uh-huh. Veruj mi na reč. Koja reč? Thiago Reč. Je bio navijač brazilskog niželigaša Santa Cruza. Dobro. I on je postao poznat tako što je 2012. godine on bio na utakmici svog kluba kao gost. Njegov klub je gostovao na gostujućoj utakmici i uglavnom on je došao pred stadion, video nema nikog i kao ok, pred tu tribinu. I onda je došao i video da je on jedini čovek na tribini. Fotkali su ga tamo mediji, bla, bla, bla. I postao je već sutra na svim naslovnim stranama svih sportskih medija i tako dalje. 2 godine kasnije on ulazi u klub kao marketing menadžer da pomogne, on je tek 5. zaposleni ako ne računamo igrače, posle predsednika, bla, bla, bla. I nekoliko godina kasnije postaje predsednik kluba i tu je imao težak period gde se gde mora da se zaduži da uzme kredit, da proda kuću čak, da bi klub opstao, da bi mogao da isplati plate igračima. I nije uspeo, pao je u depresiju. To je ono dosta bilo traumatično. Pao je u depresiju čovjek, dao je otkaz na mesto predsednika, otišao da se leči od depresije, lečio se više godina, vratio se posle u klub na molbu nekoga, uzeo je neki međuokružni kup, i rekao je ljudi, to je to. Fajrond. Znači on je uspeo da postane predsjednik, dobije, da padne u depresiju, da ode na lečenje, vrati se jer su ga zamolili iz kluba, ne može klub da opstane ako on ne dođe. Klub je tad već bio pred gašanjem opet, ko zna, 55. put. I vratio se, postao predsjednik, osvojio taj međuokružni kup. I povukao se onako, dostojanstveno. Zanimljiva priča, samo što može pokazati kako možeš lako da dođeš u situaciju da si u totalnoj depresiji. Mm. Jer teško je da ti kao čovjek koji je ono, običan čovjek, imaš svoj posao neki običan, možeš da plaćaš igrače koji imaju loše rezultate, ne ulaze nigde. Ma dobro, da, naravno, naravno. Ali me sad to podsjetilo, mislim, nisam imao spremnu priču za story time, ali me je podsjetilo to kad si pričao o tom usamljenom čovjeku na tribinama. Inače, zemlje BRICS-a, mm-hmm. Belgija, Rusija, Indija, Kina, Južna Afrika, mm-hmm. ko već tu, su organizovali svoje sportske igre. Tako je, da. I na takmičenju, u čini mi se plivanju, se takmiče samo jedan čovek, Rus, i on je osvojio zlatnu medalju, jel? I neki kažu da tako izgledaju i izbori u Rusiji. Nemoguće da samo on učestvovao. Samo on je učestvovao. A šta neko na 10.000, nije na 10.000, ajde. Pa ne znam sad. 1000 metara. Ne, izvini, možda je bilo sinhrono plivanje ili tako nešto. Uglavnom neki vodeni sport i on je se sam takmičio sa sobom i osvojio čovjek zlatnu medalju pošteno i eto. To je vrh. Da, baš dobra priča. Ele, mi idemo dalje. Naša naredna rubrika je Azbuka. Azbuka. Ajmo, Luka. Ajmo, šta su ovde? A, ovde su ove. Okay. Ovde su pojmo kategorije, da. Sportistkinja. Polako, ajde, volim te. Džem. Ja imam. Ajde. Giovanna. Džena. Isteklo vreme. Džina. Isteklo vreme. Ivana Džerisilo. Bravo. A, reci. G. Garbinje Muguruza. Dobro. 1-0 za Nemanju. 2-0. Pevač, pevačica. Pjevač, pjevačica. N.
Nemanja Nikolić. A to je već rekao, čini mi se. Ne znam ja. Ne znam ko je taj čovjek. Pa ona je iz Granda, onaj malo onaj. Debele, da, znam da. To se rekao i prošli put, da, ali... Ne znaš kako izgleda. Ne. T. Topalko. Čuti, nema te čuo neko. Teniser. A dok ćeš ti izvlačeš? Pa do kraja, šta se. Ma ne moš. Teniser. Sad ću ja. O. U, ima onaj neki Ousmane Kamara. Ne moš. Rayleigh Opelka. O, bravo. Rayleigh Opelka, dobro. Dobro, ovdje si pobedio, verovatno. B. Benjamin Bonsi. Bravo. Država, pa daj ja malo. Država Afrike. Sljedeću ja. Ajde. Država Afrike. D. Demokratska republika Kongo. Bravo. U. Uganda. I. Evropski košarkaš. Nice. Dalje. Ajde, vidimo. Dž. Aleksandar Džikić. Pa bio je košarkaš. Nije bio košarkaš. Kako nije bio? Pa šta je bio? Pa trener ko što jeste i dalje. A nije bio košarkaš u mladosti? Pa mislim košarkaš, mogu ja budem, možda da kažeš za bilo koga nešto... bio košarkaš, igrao rekreativno. Pa kako je došao na poziciju trenera ako nije bio košarkaš? Pa može. Dobro, to, Džana Musa, ajde. Može to, Džana onda, Musa, okej. Okay. Da. Kako on to lepo krade vreme, kao nešto priča, u stvari ovde. K. Kevin Panter. Šalim se, on je evropski košarkaš, ajde. Jeste, srpski pas. Ne, ne priznajem. Reci Novak. K. Obruk. Kostas Lukas. Da, Nemanja je dobio 5-3. Sramota. Bravo. Šta je sramota? Što sam bolje od tebe? Mnogo sam bolje. Tere, idemo dalje. Sedmica ili ko ima više? Idemo prvo na ko ima više. Ajde. Vidi, malo ćemo o aktuelnim evropskim prvenstvima, malo o Wimbledonu i malo ovako random. Idemo. Autogolova. Da li je malo više evropsko prvenstvo 2021. celo ili evropsko prvenstvo 2024. do sada, odnosno grupna faza i osmina finala? Ovo drugo. Ovaj aktualni euro. Ne, to nije tačan odgovor. Kako sam te navukao, joj! 11-9. Dakle, na celom 2021. je bilo 11, ovaj, sada već 9. Pa sad možda bude manje autogolova ukupno, to je baš dosta. Pa može, ali fora je u tome što je prethodno, znači do 2021. ukupno viđeno svega desetak autogolova. Sve ukupno na evropski. Da, na svim evropski. I onda da. 11, pa sad će bude barem... Tako je, tako je. Barem ovih 9, da. E, različitih strelaca na evropskim prvenstvima, dakle, da li na celom 2021. ili na ovom sada 2024. Ovo sada. Kako? A? Da, zapravo, to je tačan odgovor. Na celom prethodnom je bilo 60 različitih strelaca, na ovom sada 67 već. Da, da. Ko ima više? Titula na Wimbledonu. Roger Federer ili Serena Williams? Serena. To nije tačan odgovor. Federer ima 8, Serena ima 7. Ko ima više? Dobijenih mečeva na Wimbledonu. Da li Nadal ili Andy Murray? Murray. Da, to je tačan odgovor. Nadal ima 58, Murray 61 meč. Do sada, možda Murray sad dobije još koji je. I ko ima više pratilaca na Instagramu od naše dve ovaj, učesnice na olimpijskim igrama? Da li Zorana Runović ili Sara Ćirković? Zorana. Pričali smo o njima u emisiji koju ćete gledati za dve nedelje. Zorana. Tu nije tačno odgovor. Zorana ima 6.000, Sara Ćirković 12.000. Sara je bokserka. Tako je. Dobro, bravo, Sara. Tako da Luka 2 od 5. Dobro, ja sad imam Tikovic. Žali Bože. Sedmica. Nabroj jednog reprezentativica Australije u fudbalu. Te ostaje da kažem Deminaur. U fudbalu. U fudbalu, a Miloš Deganek. Valjda on Australije. Jeste. Pa jesu. Nabroj dve vrste kafe. Ali ne kao brenda, nego vrste. Moka i Arabika. Moka, ja mislim,
mislim nije, nije vrsta kafe. Arabika jeste, ali moka nije vrsta kafe. Moka ti je kao način, ono, kao posebna kafa koja je spremljena na taj način. Može arabika da bude moka. Aha, onda ne znam. Dobro. Pa reci mi, ajde, nauči me. A, šta? Pa reci imam mi. Imam brazilijana i kako već. Ima brazilijana je nešto drugo. Da, ne, imaju kafa. Navroj tri futbolske kluba iz Litvanije. Dalje. Vratno neka Riga. To je iz Letonije. A, Vilnius. To meš. Ima Žalgiris, ima Kauno Žalgiris. To su košarkaški klubovi. Glupsi. Ima i futbolski, ima svašta. Navroj četiri države sa zelenom bojom na zastavi. Italija, Mađarska, Bugarska i Irska. Lepo. Koja je Irska? Obično Irska. Nabroj pet kvizova. Štoperica. Ti pitaš. Ele, štoperica, slagalica, stigni me ako znaš, potera i onaj glupi na kuriru mozaik. Dobro. Najslabija karika. Dobro. Nabroj šest reči na slovo F. Futbal. Futog. Jel može? Furuna. Fijasko. Faul. I fleka. Ja sad od tih šest reči napravi rečenicu. Dobro. Ja nabroj... A? Ajde. Čekaj. Šta si rekao? Futog? Futog, futbal, fijasko, fleka, furuna i faul. Igrao sam futbal u futogu, to je bio pravi fijasko. Napravio sam fleku na dresu, kad mi ovaj izvršio faul nadamnom i onda sam pojao hleb iz furune. Jebik. Idemo dalje. Nabroj sedam banak. Brendova banak. Erste. Danas su mi dali karticu, konačno. Hvala im na tome. Komercijalna Intesa, Raiffeisen, ona Sber, Jetel, Mobi. Bravo. 4 od 7, dobro, nisi loš. Mm? 4 od 7. A šta sam promašio? 5 od 7, pardon. Može čak i 6 od 7. Nisam samo one fudbalske klubove iz Litvanije. Na 5. I dve kafe nisam. A, dobro, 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 pravo si. E, iz prve ruke rubrika. Naši drugari iz Beto Lesu ponovo bili dovoljno ljubazni, samo skloni ruke iz mog kadra. Naši drugari iz Beto Lesu bili dovoljno ljubazni da nam odaju neke insajderske informacije svoje kladionice, pa je tako prethodne nedelje najigraniji tip u Beto Le kladionici bio Kec na Španiju protiv Gruzije. Došlo, naravno. Kao i Kec na Nemačku protiv Danske, a također dosta se igralo na Englesku live-u. Da, kada su Slovaci vodili 1-0, pa kada je bilo 1-1. Što se tiče maloroznih parova, najviše padova je bilo na utakmici Švajcarska-Italija. Igralo se dosta go-go, igralo se 3+. O, Italija. A i na utakmici Portugal-Slovenija također se igralo go-go i 3+. Trenutno se najviše igra go-go na utakmici Engleska-Švajcarska i go-go na utakmici Venezuela-Kanada. Igra se, dakle, i Copa America. Znači, to nismo prokomentarisali, Amerikanci su ispali sa Copa Amerike u grupnoj fazi, kao i Meksikanci. Da. Inače, što se tiče humanitarnog tiketa, dakle, ponovo ćemo odigrati četiri para, uplatiti to na 10.000 dinara u Betole kladionici, celokupni dobitak ljudi iz Betoleja će donirati u humanitarne svrhe. Prethodni smo prošli humanitarni tiket, 70.000 dinara ćemo donirati momku Pavletu Vlajiću, to je Pavlu Vlajiću. Ja sam odabrao Brazilsku ligu. Dobro. Za vikend. Palmeiras, Bahia, Kec, Internacional, Vasco, Kec. A ja ću Engleska, Švajcarska 3+, i Venezuela, Kanada 3+. Kao što su oni igrali GG, ja ću 3+. Dobro, bravo Luka. Pa ćemo vidjeti. Pa ćemo vidjeti, dakle, ta četiri para, 10.000 dinara i celokupni dobitak u humanitarne svrhe od Betolea. Eto. Ajmo dalje, svet oko nas. Ko će prvi? Imam dve priče. Jedna mi je aktuelna, druga je samo onako neka zanimljivost naučna.
Mogu ja. Ajde. Da li znaš šta je Oreol efekat? Oreol efekat? Uh-huh. To je ono što smo mi imali u prošloj emisiji. Da, Vladimir Štimac je primjer Oreol efekta. Šalim se. Oreol efekat je, taj termin je u psihologiju uveo jedan američki naučnik početkom 20. vijeka. Dobro. A zasniva se na tome da se osoba kao ličnost posmatra na osnovu svojih nekih, na osnovu jedne svoje karakteristike. Uglavnom je to neka fizička karakteristika. I uglavnom se to gleda tako da što je osoba vama vizuelno privlačnija i atraktivnija, to ćete biti blagonakloniji prema njoj i generalno imat ćete bolje i lepše mišljenje o toj osobi. Istina, imam čak jedan primjer, to sam kod mene na fakultetu iz predmeta socijalna psihologija smo imali taj jedan kao test, odnosno pokazivali su nam jedan test koji su radili. Bila je grupa od 100 ljudi koji su podeljeni ono u dve grupe i onda su im jednoj grupi je pokazana slika jednog, da kažemo, izrazito lepog muškarca, drugoj grupi slika onako prosačno lošeg izgleda muškarca i oni su trebali da glume porotnike, da osude tu osobu na osnovu dela koja će im ovi pročitati. I za obe osobe su pročitali ista dela koja su izvršili. Ovaj ružni muškarac, uslovno rečeno ružni muškarac, je prosečnu kaznu dobio 17,6 godina, a ovaj izrazito lepi muškarac za ista ta dela koja su navedena od ove grupe je dobio prosečnu kaznu od 8, nešto godina. Duplo. Duplo, skoro duplo. Čak više nego duplo zapravo. Da, to je zanimljivo, mislim, to je nekako... ima dosta eksperimenata to kad gledaš nekoga po izgledu i kako je sređen. Dosta puta su ljudi davali novac i bili prevareni od ljudi koji su top sređeni i mole za novac, nego od prosjaka koji je stvarno prosjak. A jesi vidio sad ono na TikToku, se to vrti ono što je suđenje onom Wade-u ili kako već, neki muškarac u Americi koji je zadavio dve žene. Dobro. I ovu jednu je pregazio kolima, toliko puta je pregazio da ona bila prosto spljoštena i sada mu se sudi i zapravo osuđen je na smrtnu kaznu. I treba samo to da se potvrdi, ne znam, negde krajem jula. Međutim, broj žena koje u komentarima ispod tih videa njega ono glorifikuju bukvalno i govore kao ono svakakve ono, kao volela bih ja bar da sam kao bila na mestu te žene, kao samo da kao budem u njegovoj blizini, kao kako dobro izgleda, kako ovo, kako ono. Ja, bolesno. Mislim, to je zaista jako, jako bolesno. A inače, Nietzsche je imao još pre ovog američkog psihologa sličnu tvrdnju. On je rekao, ako čovjek ubije Buba Švabu, on je heroj, a ako ubije Leptira, on je zločinac. Zanimljivo, da. Da, da, lepo, lepo. Da. Ja sam isto, kad smo već kod ubistava, Severna Koreja je pogubila 22-godišnjeg klinca zato što je slušao K-pop i gledao južnokorejske filmove. Mm-hmm. Obrazložili su to time što je to zapadnjačka kultura loša koja dolazi u Severnu Koreju, pošto je tamo sve inače do jaja. Da, da. Svi imaju sva prava. I pogubili su dečka pre... I to sad smo saznali da je to bilo pre 2 godine. Znači, zamisli... puštaš muziku neku koja ti se sviđa u svojoj kući, u svom domu i neko te samo nađe i ideš na javnu egzekuciju, znači javno je pogubljen. Inače, u Severnoj Koreji se i telefoni mobilni redovno čekiraju, proveravaju, znači svi su praćeni. I znaš zašto se proveravaju, osim naravno zbog poruka koje se šalju da vide da li on neko tu nešto planira da uradi, kao što se radi u svim bezbednostnim ovim strukturama svake države. U Severnoj Koreji se gleda svaki telefon da slučajno ne zaluta neki južnokorejski sleng izraz. Znači, ako ti pošalješ neki sleng koji si usvojio iz Južne Koreje, aha, isto ideš, možda te neće pogubiti, ali... Ali ćeš neku kaznu. Pa da, oni imaju sa frizurama, imaju kao tako koliko je. 3 dozvoljene frizure na koje muškarci mogu da se šišaju i žene. Znači, bolesno. Da, jako bolesno. I opet, svetski lideri koji u čim državama je ono totalna sloboda, recimo tako, ajde da kažemo, dolaze tamo i zdrave se sa Unom, ovim Kim Jong-unom i kao sve je super. I bio je i Putin, i Biden nije bio, ali Trump je bio i tako dalje. Znači, ti daješ legitimitet državi koja apsolutno nema ljudska prava, ono, kao
opšte ono da, pa ne podrazumevano, da, ali zato imaju nuklearno oružje i ti ne smeš ništa im radiš. Strašno, strašno. Tužno. E, idemo sada na našu pretposlednju, to jest poslednju igricu, a pretposlednju rubriku. Da. U pitanju je licitacija. Dakle, imat ćemo neke ovde kategorije. Luka i ja treba da odgovaramo na, na, to jest da nabrojimo pojmove vezane za tu, za tu kategoriju, ali ćemo licitirati pa da imamo ko može više. Ukoliko, naravno, onaj ko pobedi, ko licitira više, dobija poen. Ne dobija poen, nego on odgovara, iako uspe da nabroji toliko koliko licitira, dobija poen, ako ne, onda ovaj drugi dobija poen. Ćemo svih sedam da ispoštujemo našu koleginicu koja nam je spremila. Misliš, a? Pa ili pet, ajde, barem većinu. Pa, ajde, ajde, dobro, možeš. Ali čekaj, samo da, ako ja izlicitiram... Ako... Možemo da licitiramo dok onaj ne kaže dosta. Dosta, okej. Okay. Onaj koji izlače, on prvi licitira, ajde. Glavni gradovi Evrope. Ti sad prvi licitiraš, ti si izvukao, ti prvi licitiraš. 15. 20. 21. 22. Ako ne izlicitiraš kako treba, protivnik dobije poen. Tako je. 23. 25. Ajde. Gledaš? Ajde. Ajde. Oh. Beograd, Ljubljana, Zagreb, Sarajevo, Podgorica, Skoplje, Tirana, Sofija, Bukurešt, Budimpešta, Bratislava, Beč, Pariz, London, Lisabon, Kijev, Moskva, Prag, Riga, Vilnius, Tallinn, šta je? Madrid, Rim, San Marino, Bern. Dosta, bravo. 25, komad. A mogu sam, brate, mogu sam 50 svih. Ajde sad ja. Šta se... Kako budu lepo. Marke automobila. 5. 6. 7. 8. 10. 11. 12. 13. Prodat. Au, je... Tamo sam teo da stanem ovdje. 13, Luka, izvoli. Jugo. Ne, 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 ne. Zastava. Dobro. Citroen. Jeep. Dobro. Porsche. Dobro. Lamborghini. Dobro. Rimac. Molim? Rimac. Dobro. Tesla. Dobro. Toyota. Dobro. Suzuki. Mhm. Rolls-Royce. Ajde, vreme ističe, imaš ograničeno vreme. Renault. Volkswagen. Dobro. Dacia. Dobro, 13. Dobro. Tako je, bre. Uspeo si, Luka, jedva. Države na slovo S. Ti počinješ da licitiraš. Da, 9. 10. Prodat. Srbija, Singapur, Slovenija, Slovačka, Surinam, Senegal, Sierra Leone, Sveta Lucija, St. Vincent and Grenadines, Sveti Vincent i Grenadini, Samoa. Bravo. San Marino nisi. San Marino, da. Dobro, ima još, ali dobro se dobro, odlično, odlično. Sigurno imaš nešto, brate, poznato, ali sam ja... Sešeli. Sešeli. Ima... No, dobro. Ima neka u Južnoj Americi, sigurno. Saudijska Arabija. Ima dosta, bravo, da. Kao da je znala. Grand Slam šampionke. Prodato ga. Prodato, bukvalno, brate. Pet. Ne mogu više prodati odmah, brate. Stvarno? Pa hajde, pusti mi, ja onda hoću da nabrajam dokle znam. Ajde, ajde. Dakle, Ana Ivanović, Serena Williams, Venus Williams, Marija Šarapova, Steffi Graf, Monika Seleš, Marion Bartoli, Svetlana Kuznjecova, Justine Nan. Justine Nan, Kim Clijsters,
Sofia Kenin, Garbinje Muguruza, Anđelika Kerber, Karolina Voznjacki, Simona Halep. Safina osvojila. Nije Safina osvojila, Ashley Barty, Naomi Osaka, Viktorija Zarenka, itd., itd., itd. Možemo ovako da preko sutra. Dobro. Atletske discipline. Pet. Sedam. Prodat. A daj, ne zajevao. Šta je to? Prodat. Bacanje kladiva, bacanje koplja, bacanje diska, bacanje kugle, skoku dalje, skoku vis, skok s motkom, trostkok. Pa mislim, brate, mogu sam još 15 da nabravim. Ajmo, ajmo sve, ajde sad. Ajde sve, ajde. Igona. Fuck. Osvajači Lige šampiona. Pa nisam ja nešto usjajan. Ajmo, krenemo lagano. 5. 6. 7. 8. 9. Prodato. Ok. Manchester City, Manchester United, Liverpool, šta me gledaš? Chelsea, Bayern, Real Madrid, Barcelona, Crvena zvezda, Nottingham Forest, Inter, Milan. O, brate, šta ti radim? Realno. Ekipni sportovi. A Luka, ti kao da si pročito, ne znam ni ja... 10. 11. 12. Prodat. Rukomet, waterpolo, korfbol. Dobro. Fudbal. Mali fudbal? Ne može. To je ekipni sport. Dobro, ajde. Odbojka, odbojka na pesku. Tenis dubl. No, ja, može to nije ekipni sport. Ajde, lupetaj sad. Ima one trke sa štafetama. Ma da, pa jeste, važi. Ne može. Ajde, vreme, iziš možeš 10 ne, sekundi. Ne, nisam na tebi merio vreme, čekaj. Šta sam rekao? Odbojka, futbal, mali futbal, rukomet, waterpolo, odbojka na pesku. Koliko još treba? 6. Još 6. Hokej, američki futbol, bejsbol, hokej pod vodom, hokej na travi. Ma jeste, hokej na nebu. To je sve sport zvanično. Hokej pod vodom, hokej na travi. Da. I, važi. I, hokej u pećini, hokej ispod leda. I... Gotovo, vreme isteklo. I američko rvanje, ono u četvorku. Važe, Royal Rumble, kao. 5, 4, 3, 2... Dobro, nabrojao sam imam. 11 je nabrojao. Druže, kamo košarka? Košarku nisi nabrojao. Mislio sam se nabrojao. Nisi. Košarka, jo, Luka, dakle, basket 3x3. Naša naredna rubrika Hero i Loser nedelje. Moj loser ove nedelje je Luka Petrović. Zbog nemogućnosti da nabroji 12 ekipnih sportova, pa čak ni 7. A heroj mi je Diogo Košta, golman Portugala, definitivno čovjek zaslužuje, kao i ovaj mali Lamine Yamal, srednjoškolac koji rešava domaće zadatke u pauzi između utakmica, a onda kida na tim utakmicama na Euro, tako da, eto, svaka čast. Bravo. Meni je heroj nedelje Jude Bellingham, koji je jako nevaspitan i bezobrazan, uspeo je da izvuče Englesku i potvrdi svoj kvalitet, definitivno. Dao je gol Slovacima i ostavio ih bez realno istorijskog plasmana, gde je onda posle bilo sve moguće. Mm. A loser nedelje mi je Fudbalski savez Srbije, kao i njihov izvršni odbor, kao što smo pričali. Izvršni odbor 20 dana pre početka prvenstva, ne znaju se ni sudije, ni delegati, a raspored se možda znaju kad se, kog dana se koja utakmica igra, međutim ni vremena nisu potvrđena. Verovatno će to sve da se objavi u paketu, ali neozbiljno je da jedna liga koja ima predstavnike u Ligi šampiona ne daje 20 dana pre početka svoj sudije, delegati i tako dalje, a istovremeno i Nemanja Vidić je izašao odatle, čak i on koji je imao želju da pomaže tu, bio je u upravnom odboru, čak i on otišao sada, tako da vidjet ćemo, čekaju nas promene u Fudbalskom savezu vrlo brzo veće neke. U najmanju ruku promene. U najmanju ruku promene. A ćeš ti? I to je bilo to za ovu emisiju.
Hvala vam što ste nas gledali i slušali. Pretplatite se na naš kanal, značilo bi nam. Ostavite dole komentar neki kako je bilo. Mi se vidimo za nedelju dana, ali tako? Tako je, u specijalu. U istom terminu. Tako je, petak 20 časova. Ćao!